Kao i svake godine, ja i moja kolegija savetujemo prvenstveno adekvatnu obradu i pripremu zemljišta za setvu pšenice. Moram da napomenem da zbog s jedne strane dobra strana sunca, pogodni uslovi su bili za branje kukuruza, međutim, ujedno je bilo došlo do isušenja površinskog sloja da bi se priprema adekvatno izvršila za setvu pšenice. Tako da imamo sada ne problem, bit će još i dana i nadam se padavina da bi naši poljoprivredni proizvođači izvršili adekvatnu obradu i obradili svoje parcele za buduću setvu. Obrada ne mora da znači da bude duboka obrada, može za pšenicu, ječam i opšte strnine, može i plitka obrada teškim tanjiračama kojih ima, posebno ako je suša se nastavi. Ne mora da znači ako bude uradio tanjiračama tu pliću obradu da neće imati prinosa jer pšenica ne zahteva toliko duboku obradu. Preporučujem da poljoprivredni proizvođači ipak gledaju i vreme setve u odnosu na to i normu setve i sorte koje će izabrati da poseju što se tiče pšenice, recimo ječma i uopšte ozimih strnih žita. Još uvek imamo pojedine parcele gde su ranije skinuti kukuruzi, gde je setva obavljena, ali to su na jako malim površinama, svega par hektara. I evo juče je došao poljoprivredni proizvođač, rekao je da će da sačeka, bez obzira što je obrao kukuruz, jer je nemoguće obraditi sada trenutno za setvu pšenice, zbog suše i to, taj površinski sloj koji treba da se obradi je suv. Tako da će poljoprivredni proizvođači sačekati malo da se steknu optimalni uslovi, to jest da padne neka kišica koja će da razbije te grudve i omogući blagovremenu setvu i ne treba po svaku cenu sejati u nepripremljeno, jer to opet umanjuje nicanje, prinos. Znamo da je skupo seme, gorivo, treba voditi računa o svim tim parametrima i ne treba žuriti. Treba sačekati optimalno vreme, jer se setva izvrši u roku od dan, dva, tako da neće biti problem ako se malo zakasni, ovde je setva i do 10. novembra. Sve zavisi znači od vremenskih prilika. I unazad ove godine nisu sve pšenice posejane u optimalnom roku, pa je bilo zadovoljavajućih prinosa.